To se zove sabotaža. So sorry mates, but... A, umro sam. Kome? Hit the turn, flip the bird, bust a bitch, make 'em swerve. Bang it to the curb. Word, we absurd. I pozdrav ljudi, gledajte sam, znači gledati Runnera na Mineplusu sa Duck MC i Crazy K Gaming. Pozdrav svima. I destra šans. Ne, zaboravio sam ništa rekao. Znači, Da. ova mapa Euforija. TD i formi, znaš ono kad si u kolima i... Ne Milky, nemoj Milky. Ne znam Znači lyrics. namjerno si mi izgazio da ja nemam gdje da zgazim, a? Vidi ovo. To se zove So sabotaža. sorry mates, but... A, umro sam. Kome? O, da li će ja ostati ajde bar u top 3, pošto je Ducky tu pa ne mogu biti prvi. Ne, pao sam, okej. Inače ja pobeđujem da, mislim ono spoiler alert, da KMC pobeđuje. Ne bre, nije to spoiler, svi to znamo. Ajde, stigni ga. Ajde, nisam. Ne. Kako bi... Ne! Baš lepo što si pa. Hyper Freeze vas je rektova. GG. Snimite se svojih postupaka. Ma napišem GG. Što pišemo GG? GG. Ne znam. Ko ćeš Flowerfield. Wow. Ajde, Ducky sad ima moć da startuje igru magičnim rukama, eto. Da ubrzamo malo. Proces. To su čari YouTube-a. Čari. Dobro, ne znam kako da se izrazim. Pa dobro. Pa sam mora da lupim nešto. Don't hate, please. Plox. Htio sam da kažem to, ali mislim da bi bilo previše retardirano da kažem plox. Zašto je retardirano da se kaže plox? Ne znam, plox. Plox. Mama ti plox. A nije, čuti! Zašto? A što? Evo ti Toni. Ducky uživaju svojom porušnom putu. Stoni, moramo da se dogovorimo, znači tako kad se ja i ti mimo ilazimo, znači da se dogovorimo, lepo imamo dogovor, ti ideš levo, ja idem desno. Pravilo desne strane. To je ono vezano za brodove. To sam... Ne. Zato neki lik je napisao u chatu, stanite se i počeo je plače. Pa video te, oduševio se. Kako je to tužno. Tužno? Da. Pa počeo je plače, što me video jadan. I opet sam treći sam, yes. Uplašio se. O! Javio se emoji igrač i pobedio sam emoji igrača. GG. XXX, GG, XXX. Oh my god, GG. oh my god. Kako sam dobro, 16. Logično. A dobro. Pa 5 partije minus 2 je 3, brate. A šta je ova mapa, šta je ova Koloseo mapa Illuminati? Pa ova mapa ima 2 sloja, pošto ćemo igrati 5 partija, to je 5 minus 2, 3, to je Illuminati. Zar nije logično? I ova mapa najviše koči, na ovoj mapi imam 30 FPS-a, 30 FPS-a, poljeno 83. Opet je Illuminati. Illuminati confirm. Ovo će da bude... Ovo će bude renderovano u 30 FPS-a. Poljeno 83, Illuminati. Ali slušajte sad ovo. Crazy K Gaming ima 3 reči, Ducky ima 2, 3 minus 2 jednako 1, Illuminati ima jedno oko, Illuminati confirmed. A ti? A Team Stones ima 2 reči, Stony TS ima ne znam koliko reči i to je 2 reči ili jedna, ne znam. Ako ćemo realno, moja teorija je najbolja. Trenutno ima njih. Ajde. Ne, slušaj. Kakav noob! Morate saslušati moju teoriju. Čekaj, njih ima trenutno 3 živih. Illuminati Da. confirmed. I mi nismo u njima. Ma, najbolja teorija ti je ova. Čekaj, nas trojice smo na Skype-u. Pa to sam ja htio da kažem sad, nije fair. Hyper Freeze ima 2 R u imenu i 2 E, ne. Ima 2 E za redom. 3 R Illuminati opet. 3 R Illuminati. Čekaj, šta još možemo? Ova mapa ima 4 strane. Nas ima 11. 11... Ne može to tako.
Šta još možemo da iskoristimo? Ima 13 igrača, kad Od uzmemo maksimalno jedan. 16, od maksimalno 16, 16 minus 13, 3. Ajoj, Znači ima mjesta za 3 spektatora, Illuminati. Da. ajoj. Znači ta 3 spektatora koji će ući, oni su Illuminati. I upravo sam se izgubio. A šta ako naše računice nisu tačne? Šta će oni? Onda su računice Illuminati, confirmed. Power block na mene. Kako je nama Killed by dosadno? Ne, brate, Ma, nego zato što je možda ponoć, pa dok snijam ovaj klip, pa je. Možda, ali samo... Čekaj, Ja nisam, mogu. Čekaj, sad je 23 i 49. Za 1 minut je ponoć, Illuminati. Za ne znam. 11 minuta. Ne, Evo, a da, aju. 11 minuta, oh my god. 11. Pa, ponoć je ne, 12 slušaj, sati. 11 u sebi sadrži dve jedinice. Illuminati oko ima, to jest Illuminati ima jedno oko. Onda 1 plus 1 je 2, 2 manje 1 je 1. Illuminati confirmed. Aha. Ali pazi, on nas ima 3 živih. Pauzoli koji je malo pre bio prvo mesto. Zar to ne znači nešto? Ako je sad treće mesto, malo pre prvo mesto. Illuminati ima 3 strane i jedno oko. Treće prvo mesto. Zar nije nešto tu logično? Jest. Koliko još partija? 2? Super, ajde da lep... Čekaj. Mlečna torta. Oh my god. Ne. Ti si retardiran. Šalim se. Ali tako mi je nik, to je na srpskom, tako i pao sam dole, bra. Mlečna torta. Mlečna torta. Mlečna torta. Stonite se. Kamen, tim kamen. Kamen i tim kamenja. Pa kao kamenić može se prevesti. Daki kopa i radi, Minecraft. Šta Daki Kofa radi, šta? Kopaj, mine, a craft je pravi. Ne, kopaj pravi, Daki kopaj pravi. Daki Kopa je pravi. Ajde, Daki Kopa je pravi. Daki kopaj pravi, kameni, tim kamenja. Crazy Gay I Gaming. mlečna torta. Ne, Team Stena. Stones. Stone je kamen. Da li ste znali da Petar na grčkom znači Stena? Da li je to neki Illuminati ili je samo suđeno se kanal zove Team Stones? Coincidence? To je kako se isto kaže. A, ne znam engleski. Da, coincidence. Crkoh, ne. Peti sam. Daj! A ne. Refleksno, Daki mi te volimo. pazi, pao sam, preživio sam, ali sam refleksno bacio ovaj lip pis, pa sam ponovo pao i ponovo preživio, ali sam refleksno skočio dole. Illuminati confirmed. Mom get camera. Od 2 onda. 3 i 1. To je 2. Onda šta novčanica od $1 sadrži Illuminati drogo. 2 manje 1 jednako 1. Illuminati confirmed. Ovo je bilo najbolje sam to rekao. Ali pazi. Crazy K Gaming ima samo 4 udova. Ima jednu glavu, 4 manje 1 jednako 3. Illuminati confirmed. Ali šta ako je to slučajnost? Šta ako to nema veze sa... Šta ako je to slučajnost da imaš 4 udova? Da, Logično. potpuno logično. Joj, uterao sam sebe u ćorsokak. Crkao sam, 4. sam. Jiggle street. Hoćemo možda slučajno još jednu, molim vas. Nećemo, to će onda da se, ako mi odigramo još jednom, to će onda da se protivi svim teorijama koje smo... Da be, žao mi je pet. Jest, ajde. Oh. Znači 3 minus 2, 1. A ukupno je bilo njih troje. A taj lik je Hyper Freeze koji je malo pre pobedio i bio treće mesto. Oh my god. Šta, treba da Previše znam. Ma, znaš mi 11 perli. Stani! Previše dokaza. Petar je našao 11 perli. Hyper Freeze je našao 20 melon. 20 manje 11 jednako 9. 9. A koren iz 9 9 manje. je 3. Ne, koren iz 9 je 3. Illuminati confirm. Mom, get the camera. Da. I hoćemo da odjavimo ovu ludu Illuminati epizodu. Prepuštam to Stoniju. Stoni, okončaj. Pa dobro, i kvar ste gledali nas, Illuminate. La. Šanse, kvar ste gledali, lajkite, šerite, subscribe-te, ostavite komentar. I kvar ste gledali, doviđenja ljudi.
Hoće neko umjesto mene to da uradi?